Dame i gospodo, dobar dan. Otvaram 28. sednicu Odbora za odbranu i unutrašnje poslove Narodne skupštine. Konstatujem da je u sali prisutno 10 članova, odnosno zamenika odsutnih članova odbora i da imamo kvorum za odlučivanje. Želim da pozdravim prisutnu gošću iz Ministarstva unutrašnjih poslova. Sa nama je danas Milica Ćatić, sekretarka Ministarstva unutrašnjih poslova, koja će nam prema potrebi pomagati u radu. Prelazimo na utvrđivanje dnevnog reda. Za dnevni red predložila sam tačka 1 razmatranje predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, koji sam podnala lično u pojedinostima. Po tačkom 2, tačka razno, otvaram diskusiju o ovako predloženom dnevnom redu. Ima li predloga za izmenu ili dopunu? Ne. Stavljam na glasanje diskusiju o ovako predloženom dnevnom redu. Ima li... Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je sa 10 glasova za usvojen predloženi dnevni red. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Otvaram raspravu o prvoj tački dnevnog reda, odnosno pretres predloga zakona o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti i saobraćaja na putevima u pojedinostima. Na početku da napomenem da sam kao predlagač ovog zakona tokom jučerašnjeg popodneva dostavila Narodnoj skupštini pismeno mišljenje o podnetim amandmanima. Predložila sam da Narodna skupština prihvati amandman Narodne poslanice Dušice Stojković podnet na član 1 predloga zakona i da odbije svih 6 amandmana koje su podneli poslanici i poslaničke grupe Srpske radikalne stranke, s obzirom na to da se njima predlaže brisanje svih 6 članova predloga zakona, čime bi se sprečilo ostvarenje svrhe zakonskih rešenja koje sam predložila. Ovo mišljenje vam je dostupno u sistemu e-parlamenta i da bi mu se pristupilo treba kliknuti na naziv tačke dnevnog reda, ove tačke, i potom na naziv odgovarajućeg dokumenta. Prelazimo na razmatranje amandmana. Na predlog zakona je podneto ukupno 7 amandmana. Na član 1 amandman je podnela narodna poslanica Vjerica Radeta, koja je, kako sam napomenula, predložila brisanje ovog člana. Otvaram diskusiju o ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje amandman narodne poslanice Vjerice Radete. Molim da se izjasnite da li ste za ili protiv ovog amandmana. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je 9 članova odbora glasalo protiv. Niko nije bio za, nije bilo uzdržanih, dvoje nije glasalo. Odbor nije prihvatio navedeni amandman na član 1 predloga zakona. Na član 1 amandman je podnela narodna poslanica Dušica Stojković, koji sam predložila da bude prihvaćen. Otvaram diskusiju o amandmanu, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje amandman. Molim vas da se izjasnite. Da možemo da vratimo ili kako? Može da ispravi? Može. Morate prvo da zaključite. Da samo ponovimo glasanje, kolega Drecu nije... Ništa ili upišite da sam ja bio znao. Evo, sad ću. Ali opet mislim, ponovit ću. Sad molim vas, izjasnite se još jednom. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je 10 članova odbora bilo za, jedan član odbora nije glasao i konstatujem da je odbor odlučio da predloži Narodnoj skupštini da prihvati navedeni amandman narodne poslanice Dušice Stojković. Na član 2 amandman je podnela narodna poslanica Nataša Jovanović, koja je takođe predložila brisanje ovog člana. Otvaram diskusiju o ovom amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju. Stavljam na glasanje amandman narodne poslanice Nataša Jovanović. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da je protiv glasalo 9 poslanika, niko nije bio za, nema uzdržanih, dvoje nije glasalo. Odbor nije prihvatio navedeni amandman na član 2 predloga zakona. Na član 3 amandman je podnela narodna poslanica Ružica Nikolić, koja je predložila brisanje i ovog člana. Otvaram diskusiju o amandmanu. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju i stavljam na glasanje amandman narodne poslanice Ružice Nikolić. Molim vas da se izjasnite.
Zaključujem glasanje. Konstatujem da nije bilo glasova za, 9 protiv, nema uzdržanih, 2 nije glasalo. Konstatujem da odbor nije prihvatio navedeni amandman. Na član 4 amandman je podao narodni poslanik Milorad Mirčić, koji je predložio brisanje ovog člana. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje amandman narodnog poslanika Milorada Mirčića. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da nije bilo glasova za, 9 protiv, nema uzdržanih, nije glasalo 2 člana odbora. Konstatujem da odbor nije prihvatio navedeni amandman. Na član 5 amandman je podneo narodni poslanik Sreto Perić, koji je predložio brisanje ovog člana. Otvaram diskusiju o amandmanu, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje amandman narodnog poslanika Sreta Perića. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da nije bilo glasova za, 9 protiv, nema uzdržanih, 2 nije glasalo. Konstatujem da odbor nije prihvatio navedeni amandman. Na član 6 amandman je podao narodni poslanik Nikola Savić, koji je predložio brisanje ovog člana. Otvaram diskusiju, da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem diskusiju, stavljam na glasanje amandman narodnog poslanika Nikole Savića. Molim vas da se izjasnite. Zaključujem glasanje. Konstatujem da nije bilo glasova za, 9 protiv, nema uzdržanih, 2 nije glasalo i konstatujem da odbor nije prihvatio navedeni amandman. Pošto smo završili razmatranje svih amandmana, predlažem da za izvestioca odbora na sednici Narodne skupštine odredimo predsednicu odbora Mariju Obradović. Ima li primedbi na ovaj predlog? Ne. Stavljam na glasanje ovaj predlog za izvestioca. Zaključujem glasanje. Dobro, ako se slažete da idemo dalje, da ne vraćamo glasanje. 10 glasova za, 1 protiv, ukupno 11 glasova, što znači da je odbor prihvatio da izvestilac bude Marija Obradović. Zaključujem rad po prvoj tački dnevnog reda, prelazimo na drugu tačku razno. Da li se neko javlja za reč? Ne. Zaključujem rad i po ovoj tački. Završili smo razmatranje. Zahvaljujem vam na saradnji.